I pozdrav se na ljudi. I vi ću kažu, danas imamo 5 stvari koje mrzim kod ujaka i ujni. Kada ćemo da počnemo? Sada ćemo da počnemo. To vam prost primjer kako se kaže. Prva stvar koju mrzim je kada vam baka i deka, ne bre baka i deka, ujna i ujak kažu ostavite telefon, ostavite, a niste bili nekoliko dana ili minuta kako god zovete. Luka. Ali isto najviše mrzim, ali danas ćemo igrati igrice i kazati šta još mrzim. Druga stvar što mrzim je što nam ujna sve ponovi, a mi nećemo, a to nam vrati. I treća stvar, a mi kažemo ne, nećemo. Treća stvar je to što baka i deka, ne baka i deka, uvijek kažemo ujak i ujna oni nam kažu uvek da moramo negdje da idemo, a mi smo išli na 100 mestiju i nećemo više, a oni nam kažu morate. I četvrta stvar, da razmislim koju još mrzim. Da razmislim stani. I razmislio sam. Pošto moj ujak i ujna bio sam danas kod njih. Kada ćemo da namestim kameru. Što vam oni sve nadre. Što oni... Da namestim još telefon. Nekako smo nastavili da smo da namestim. Ko? Pašći. Tako. Peta stvar koju mrzim, ne, četvrta mrzim. Ajde, 10. Ne. Različno što... To. Stani, snima. I... koju mrzim, ne, rekao sam. Peta stvar koju mrzim kod baka i deka, ne bre, kod ujne i ujaka je to što oni nam uvek vole, oni hoće da nam viču da ne radimo, oni nam nisu roditelji, samo da vam to kažem. I možemo da pričamo o nečemu ko hoće nešto da skine, aj lupam, Counter Strike 1.7. Svi nešto žele da skinu, ali možda i nekad i ne mogu. Ljudi koji imate Windows 7 možete i Windows 10. Ako neki imaju Windows 95 ili lupam ajde Windows 98 ili Windows 1.0, to ne može zato što nije smišljen. I sad ću da vam objasnim šta treba, kako skinuti Counter Strike 1.6 i 1.7. Iako sam nekad mogu da skinem 1.8, ali sam zaboravio kako. Što mogu nekad nešto da zaboravim. Sad nešto razmišljam. Nešto razmišljam kako mogu da skinem. Evo vam kako hoćete da skinete Counter Strike 1.6.
Prva stvar, to znate svi, trebate samo da ukucate download Counter-Strike 1.7, 1.6 i onda kao nešto vam izađe i kao ne izlazi vam, uđite, tu je download Counter-Strike 1.7 i onda ćete tako, i onda uđete i onda se skida, možda nekima se skida puno zato što imaju punu memoriju. Ali trebate to da obrišete memoriju ako svi znate to pitanje. I što još trebate, to će vam se možda nekad učitavati, pisat će Counter-Strike zip ili ne znam, lupam, nešto će tu pisati i vi uđete tu i vidjet ćete kao neku sliku Counter-Strike ovdje i tu nešto i piše next. Vi stisnete next i imate kao tu jezike koje hoćete. Imate, ajde lupa, nema srpski, ni bosanski, ni hrvatski, ni crnogorski, ni albanski, nema sve od Balkana. Ajde lupa, ima, da se samo setim, španski, engleski, to znamo. Španski, ko zove nizozemski, ja sam iz Srbije, evo za Hrvate Nizozemska ili Holandija, ko kako zove. Ima još, još neki država ima, ima Izrael, ima još puno država i kao skinut ćete, kad vam se skine, i kao imate feed, server name, game, ako nećete, kao što sam ja nekad igrao Counter-Strike, bio sam prvo u Counter-Strike-u, bio sam likove, ceo dan sam igrao ceo dan sam to igrao, samo sam to igrao, više ništa nisam imao tada, dok sam prvi put to provalio kako skinuti. I posle nekog dugog vremena, posle nekoliko godina kasnije, i onda kao, i nešto mi se samo pojavi, i samo mi nož bio pod desnom i sve puške pod levom i pištolji. Ja se začutio, ono reče, šta je bre ovo, ko je ovo uradio? I kasnije sam prestao da igram i sve do toga, kako je glupo to uraditi tim ljudima koji su napravili Counter-Strike. Zamislite ljudi da vi tako nastupate i onda će, aj lupam, biti vam dosadno, ne znam što će raditi. I tako sam ja smislio do nekoliko dana kad nisam igrao GTA i smišljao sam, nešto sam smišljao, i kao hteo sam da skinem Counter-Strike 1.7 kao što sam nekad imao 1.8, 1.9 i 1. ne mogu se setim. Nisam imao 1.8, imao sam 1.9. Ali tad sam znao kako skinuti tih, ali sad sam zaboravio, nisam bio dugo na kompjuteru, bio mi pokvaren. I sada sam dobio kao neki novi superstar kompjuter, neki najbolji, skoro najbolji u naselju kompjuter i ja sam probao da skidam Counter-Strike 1.7 i onda skinem i desi se. Ja uđem u Game Feed server zato što znam i tu da igram, to sam igrao još od kad. I ono mi se ponovo pojavile baruka. Ja se začuti zašto. I kasnije, i posle nekoliko dana smorilo me da to skidam. Desilo se
I desilo se, ne mogu se setiti što se desilo. I desilo se da ja hoću da prestanem da igram kartice. Zato što, mislim, zato sam se nekad kad sam igrao, Counter Strike 1.6 bio je najbolji Counter. Mislim, sada je najbolji Counter, a svi kaže nije, ali najbolji je. Za mene je najbolji. Ako mi neko kaže pa nije, najbolji je 2008. 2018. 2019. A on lupa nije najbolji zato što se tu dosađuješ. A u ovaj 1.6 kad se igrao pre, mislim, ja sam mali još kad sam igrao, onda sam desnom ruku nož i levu ruku, kako se da vam kažem, levu ruku pištolj puške. Tad sam malo igrao da vidim kako igram to i bilo mi super išlo sve super bilo, sve sam znao. No, igrao sam ko desnom rukom, ali sad ne igram zato što imam puno GTA, gledam YouTube. I samo mi recite, nemojte da pratite Ultralax, zato što je meni najveći neprijatelj na YouTube-u, ja ga mrzim. I on sve za šta mora. Da kaže da sam ja glup u mom odeljenju, kad je on glup, kad bi mu sad lupio šamar, bilo bi onda cvrc. I on sve misli, glupsi. I on kaže, njegov kanal je bolji od moj. Pa šta ima veze? Pa šta? Ako je bolji... Nije njegove najgore. Jako neki misle da njegov bolji, ali nije. On snima neke gluposti kao što su horror filmovi, nešto strašno što To nije dobro za malu decu. I to nije dobro za nas, možemo da se uplašimo dok spavamo. Za malu A decu manje od 5 godina. Manje od 5 godina i do 6 godina. Ja ne gledam te gluposti zato što sam, jednom kad sam gledao, uplašio sam se i meni su rekli da ne gledam to više. I ja sam to prestao da gledam. I onda ja lagano da spavam prvu noć. Ono prvo si setim zašto onda mora, zašto gledaju ove horror filmove, zašto to postoji, to me zanima. I ja dok nekog vremena spavao i nisam više mogu, morao sam sa mamom zato što sam se uplašio. I nemojte da gledate te horror filmove zato što mogu da vas uplaši kao što su ovaj lupa Migros. Ja sam gledao nekad, gledao sam Ita, koga gleda, nemojte da gledate zato što ćete se plašiti kao što sam ja nekad gledao, ali prestao sam i gledao gledao sam nešto strašno sam gledao. Iako za plavi delfin igricu, nemojte da... Ne bre, Jeste plavi delfin. nije. Ne, kako se zove? Pa ona igrica, znate, Ne pomoguš. A jedna igrica što nemojte da igrate nikad i pisat će vam kao... Ja kad nisam gledao, nego to je izašlo još 2017. Nemojte to da igrate ni malo, ali glupost je prava. Ko još... Ja neću to nikad da igram. Da se setiš. I prvo da vam kažem da je mnogo strašno što ako to gledate, uplašit ćete se, loše ćete spavati, kao što ja ne gledam nešto strašno, kao što sam gledao Enderman, ne gledam to ne gledam, znate kako mrzim to. Ako neko gleda horror filmove, nemojte nikad da gledate horror filmove. Zato što ako vi imate, a i lupam,
8, 7, 9, 10 godina i neki ljudi vas napadaju, hoće da vas prebiju i usanjate kao i onda ćete se uplašiti da vidite kako je to, da vidite šta rade ljudi, ti ne trebate da gledate kao što sam ja nekad gledao Ital, ne gledam na jednom rođendanu ili neke devojčice koje ne znate. I kao, da se setim neki, kad sam gledao jednom Ital tamo, gledao sam jednog dečaka, nekoliko dece, jedan dečak se stvara u klovu, ukletog klovera. A to ne znam što, neke gluposti. I ja gleda da je to i vidi neki dečak, pretvori se u Vita i ono gledao neki mali dečak cilju. Nisam to sad gledao, ovih mjeseca nisam, to još od kad prije, kad sam gledao i to, i gledao sam jednog malog dečaka, imao pušku, imao jedan mali pištolj, mislim, pištolj je imao, i kaže, i on kad cilja sa puškom i on ništa, i nije ga ubio. Nemojte gledati horor filmove, to vam preporučujem. 15% ne. Ne preporučujem da gledate horor filmove, da se setim još nečega. Snimam nešto. Ni da gledate neke strašne filmove, da se puno uplašite. Zato što nekad, kad sam ja gledao prije nekoliko mjeseci, ali nisam, sad su mi zabranjeni da gledam horor filmove i prestao sam. Ako neko stariji od 10 godina ili od 11 ili 12, možda možete da gledate ili ne, ali ne preporučujem da gledate vi, zato što možete se i vi uplašiti kao što se mala deca uvek uplaše, kao što imaju 3, 2, 4 godina, 2, 3, ne znam, još malo. Ja imam sad 8 godina. I kao što jednom ja se šta i rekao u videu, zašto su zašto je glup fidget spinner, kaže u njegovo vreme se koristilo Blade i on kaže da su Bladeovi mnogo bolji od fidget spinnera. Ja mu verujem, a on mi nije ništa ne zna ga, on mene ništa ne zna i neko kaže o dobri, bolji su fidget spinneri. Kako su to bolji fidget spinneri? Kad su bolji Blade. A fidget spinneri kao olakšavaju ti. Samo meni govorili kad sam bio prešli, oni su to nosili. Da? A šta su oni govorili? Ja sam im govorio da je to štetno. I ćete kao zavisno i to su svaki dan kao koristili. I meni su kao nešto na ruci to nešto radili. Tamo nešto lupali su izgubili. Jako štetno. Ti fidget spinner, ti šta je već, Blade, to je mnogo štetno. Blade nije štetno. Jeste. Nije. I fidget spinner je štetno. Ajde ćeš da i ti dođeš u video, hoćeš?
A, dođem ja. Da. I došao je tu, da nam ispriča zašto su fidget spinneri Ne, Beyblade bolji od fidget spinnera. Evo zašto. Evo, sad ću ja ti kažem. Slušaj sad pažljivo. Slušaj, gledaju se u toku. Kad sam ja bio u preškolskoj. Ja bio u preškolskoj i mi išli na neku ekskurziju, šta je već. Ekskurziju. Ja kad sam išla na tu ekskurziju, kao učiteljica, šta je već, nastavnica, je rekla da ćete nešto da nas kupi, vaspitačica, šta je već, rekla da će nešto da nam kupi. Oni su tražili te Beyblade-ove, šta je već. Fidget spinner ili? Ne, Beyblade-ove sam rekla. Beyblade-ove su svi to tražili, samo jedini ja nisam. Zašto nisam tražio? Jeste. Zato što to košta 200 dinara. Potrošiš 200 dinara samo za sranje. To su svi radili, izgube, lupaju. Ko zna šta da radi? Lako se to polomi. Polomi, samo da mi ispričam, samo da vam kažem, ljudi, to se možda polomi lako ako ste na drvu ili negdje, ajde lupam, na kamenu. Ne trebate to raditi, trebate kao neku što nije tvrda muševa i kao da stavite. I onda će kao, neće da vam nikako ispadne. I sad ćete kažete fidget spinneri su bolji. Ma zašto su fidget spinneri bolji? Da ti kažem. Mi smo to radili kao na plastiku. Ono se baš lako lomi. Ko? Pa mi, kao na one plastike i ovako vrtili. Vrtili na tu plastiku i se dobro vrtilo. Ali jeste šta da mu radi kad je išlo, mene udarilo, svako je bilo štetno, nekoga udario ovdje. Taj fidget, šta je već? Fidget spinner? Nije fidget spinner. Ima i za fidget spinner, da kažem, malo gotovo. Evo za fidget spinner. Jeste da je isto i to štetno za spavanje. Zašto? Kad ga stavite pod jastuk, on će da vam drži kontrolu. I onda, ako ga stavite malo pored vama, i ako držite njega ovdje, držite, on može da vas isječe. Jednom se tako desilo da mu je ostalo ovdje nešto. Kad je spavao sa njim, ostalo mu je. I tako je Đorđe rekao. I nemojte koristiti nikad fidget spinner. Kao što se nekad koristilo u školi za nešto, da se opustimo. Ali nikad nemojte to raditi, zato što su jednog dečaka iz neke zemlje, lupam, ajde, Kine, lupam, iz Afrike neki, pada kineski fidget spinner, krst Kineza i on samo je već taj fidget spinner i to je bilo pod zaštitom Kineza i tako su za malo izbacili iz škole. I da vam kažem još nešto. Evo, mogu ja što kažem. Imali su neke olovke. Nisu olovke bile, nego fidget spinneri. I sa tim spinnerima, vidite ovaj deo ovdje gdje pišete. Ovaj deo ovdje gdje pišete, ovaj gornji deo. I kod Kineza, ovdje nisu kod nas, su imali neke koji su bile čim pipneš. Fidget spinneri, ti ćeš se osjećati. A to je bila zaštita Kineza, ako ih napadnu, onda ću kao da pipnu i onda će da se iseku i kao tako. To je zaštita Kineza. Ako hoćeš, možeš još nešto. Šta da pričam? Pa šta hoćeš? Samo da vam kažem, nikad ne koristite fidget spinner u školi.
To što sam jedan gledao video, kako je jedan dečak samo vrtio fidget spinner pod zaštitom Kineza i samo ga tako vrteo i tako je onda se pretvarao u fidget taj spinner i izašlo mu nešto u uvrti. I nemojte nikad koristiti fidget spinnere, zato što su oni oklete stvari. Ajde malo možeš da ga koristiš. Prije kad sam ja bio mali koristio sam ga, ali nisam se spavao. Ajde bre, sad da uzmem nešto pa onda. Bolje su sličice, evo, od fidget spinnera. Zato što sličice ne mogu ništa da ti urade. Evo, da vidite. Jel bi nešto radilo? Nije. Jel se lepi? Da, tapka se. A šta ako tapkate fidget spinner? Onda ćete tako, možete da se išsečete, to svi znate. I ostavite like i subscribe za ovaj video i doviđenja.